Ovog vikenda je košarkaški kamp. Imaš strašan potencijal na terenu. Mogu da ti pomognem. Tata, to nije ono što ja želim. Ne puštaš me da radim ono što hoću. Ne daš mi da probam sam. Čekaj, pogrešan sprat. Warner Bros. Pictures predstavlja. Kladim se da Will Smith nema ove probleme. Tata! Tom! Kakav je ovo Matrix horror? Dobrodošao, kralj James. Ja sam kralj ovog domena. Ovo je server sve. To si uradio mom sinu, gde je dom? Jedini način da dobiješ svog sina nazad je da ti i ja zaigramo malo košarku. Pit, šalje ovog klov na onom škartu dole. Čekaj! Šta je ovo? Ja sam crtač. Koji ti je vrak, šefe? Od reditelja Malcolma Dillia. Moram da sastavim elitni tim da mi pomogne da vratim sina. Znam ja šta ti treba. I producenta Ryana Kuglera. Dream team. Evo lopta, putvaj! Da probat možda kroz obruč? Ovog jula. Kralju Jamese. Dobrodošao na... Svemirski basket! Predstavljam ti... Grubijane! Moraš da pobediš. Završimo s ovim. Čuvam te, Lebrone! I da vratiš našeg sina nazad. Klasika. Svemirski basket. Novo nasleđe. E sad će baka da vam da poguzit. Uskoro, jul 2021.